Pa vidite, ako je prvo ću reći da, tačno sam gurnut, ja sam po vokaciji advokat, bio sam advokatski pripravnik i advokat, znači ničim se drugim nisam bavio, ali u vremenima kada je bio ovako veliki pritisak one diktatorske komunističke vlasti, prosto sam se ušao u te političke vode, mislio sam da se borim za demokratiju srpskom narodu, bio sam spreman da idem u zatvor, mi smo po Srbiji jezdili neki apostoli slobode i pravde i vrlo sam se dobro i svečano osjećao misleći da ćemo nekako ući u Evropu, da ćemo se osloboditi tog jarma i tako dalje, i tu sam nalazio na razočaranja, smatrao sam što neke bolesti koje ja ne razumijem, jer ja nikada nisam u stvari bio pravi političar, iako sam bio dva puta poslanik parlamentu, čak predsjednik odbora za pravosuđe Srbije. I onda sam negde podnosio ostavke kad sam vidio da se ne ponašaju pravilno ni ljudi koji su bili moji saborci, pa se opet vraćao. I u posljednji put kada sam bio opet ušao u politiku, mislio sam da napravim distancu prema aktualnoj vlasti, malo su me svojatali previše preko medija i to je bilo ovako više spontano, nisam uopšte želeo da se bavim politikom. I kada sam opet vidio da to nije to, da to nije taj temperament koji ja nosim, i moj temperament je 9. mart, 5. oktobar, i u ovom trenutku sigurno opozicija ne može na jedan mlak, civilizovan, salonski način uzeti vlast. To sam sigurno. Ali sa druge strane, da ne bežimo teme, jesam zato da se sada izađe na izbore. Neće se uslovi nikada popraviti, nikad diktatorski režim bilo kog oblika nije dopustiti poboljšao neke uslove. Da, tako da kampanja i od nedelju dana, možda ovo jeres, je sasvim dovoljna da ljudi, ako su budu ih obišli opozicionari po Srbiji, će saznati, a i vide mnoge stvari. Vide u Beogradu, pre svega ako govorimo o lokalnim izborima, šta izjavljuje Šapić. Vide šta se radilo o obnavljanju ovoga grada. Vide se da se sve sprema za Ekspo, jedan posljednji još udarac, kada Srbija može da ode u dužničko ropstvo, uzme ogromne kredite koje ne može vratiti. Mislim da to narod vidi, bar u Beogradu, i onda ne vidim nijedan razlog ako se ide na sve ostale lokalne izbore, se ne ide u Beogradu. Mislim da je to jedan ishitren potez male grupe ljudi koje ja inače cenim, ali su se tu nešto prekombinovali. Neću reći da su odustali ideje da ruše, jer praktično Beograd je na prošlim izborima bio dobijen. Nestorović i njegov fenomen da je tu nešto se, neću reći kurva, ali ne znam koji bolji izraz da upotrebim, već je znači bio pobeda u Beogradu. To ljudi nikako neće nikako da prihvate. I pored svih krađa, svih onih dovođenja birača i tako dalje, ovog puta narod je registrovao da su bile te krađe. Narod je registrovao da su međunarodni posmatrači ipak reagovali prvi put i ulovili ih u velikom broju krađa. Reaguju u svojim sredinama kad vide da ljudi se pojavljuju i dalje po njihovim ulazima sa tim listićima i tako dalje. Dakle, idealna je prilika da se preuzme Beograd, da se preuzme opštine. Dakle, ne vidim nijedan razlog. Miki Aleksić, koga posebno cenim ove opozicije, sve vreme na tom putu. Sada salonski opet razmišljati. Evo tamo smo ih imali u šaci, pa ćemo još, samo malo je falilo, pa će oni to sve da prihvati. To uopšte nije tačno. Zato što sve vreme, svih ovih 10 godina, oni kradu izbore na različite načine. Ja dobro znam radikale. I branio sam ih u sudnicama, znam ih iz Haga, znam ih ovako, znam ih sa Kosova, toliko prevrtljiva politička organizacija koja je samo promenila naziv. To je potpuno isto. I ovo je sramota civilizovanog sveta u Srbiji da je dozvolio da se ponovo na scenu posle toliko godina vrati takozvana crveno-crna koalicija. Znači isti ljudi, to su isti ljudi iz 90. godina, čisti i fizički i likom, i oni su svašta radili u ovoj zemlji. Za ove ratove najviše su krivi Srpska radikalna stranka. Oni su želeli neki čas ljudi da budu dobrovoljci. Ali ja znam, i to često ističem, i znam da ih ovo boli, da je u Vukovaru dobrovoljačka jedinica Leva Sloboderica pobila zarobljenike i da je sledećeg dana Hrvatska dobila državu. Namerno, slučajno, iz ludosti, ne znam, ali to je rezultat tog njihovog zločina. I ti ljudi koji su bili u ratnom štabu, to su ljudi koji su u ovoj zemlji bili predsednici države. U tom ratnom štabu je bio i Nikolić, i Šešelj, i svi ovi koji su članovi vlade.
ja znam, postoje dokumentacija u Haškom tužilaštvu. Oni beže od te teme. Vojska nije učila zločin u Vukovaru, ni jedan vojnik.